I Rovara Šukera. Ja šta, sad sam bio u Crnoj Gori, prošle nedelje. Koji si? Drugo mesto. Drugo mesto. Pa ima od toga leba nekog jer... Pa ima, uzeo sam 150 evra levom, 50 desnom. Znači levica više zarađuje nego desnica. A joj, tri puta nego desna. Pa ti si, jesi levak biš? Ja sam dešnjak. A leva ti jača od desne? Leva jača, i zlobi sve. Jel je? Ej. Ja vežu ruke kad ono... Pa ako iščupaš vežu te, ako ne iščupaš ne veži. Šta iščupaš? Pa ima ako vučeš i ako ti iskliznu ruke, veže ti u strap. Ako ne iskliznu, ne veže. Pa meneš ti skakat ili neš? Čekaj malo, ja sad ću. Ti zapeo. Biće sad u oktobru pa dođi u Hvalu, ja mislim da će biti tamo. Jel obaraš ti, ja? Garovatr. Jel, a jel obaraš on je Bojan, kako se prezio, ne znam ja. Odakle je on? Zmajira? Pa što je s Dukićem Čeko? Uff, ne znam, znači ne, moguće, ali ne znam. Pa mislim, je znaš ko je? A verovatno kad bi ga video, ali ne mora se sjeti sad onako. Crn radi obezbeđenje. Vozi džipan u granče ruke. Ne misli da zna. Znaš što postak ne znači? Eti, život u pičku od nemišta. Di sam pristo? Joj, ga platim. Di je? Gde je? Gde si otišao tamo jebote, konj te jebote? Ja imam pušku, tako može to. Ja imam pištočić. Sačmarica. Ja ga već i ubio tamo. U kogor vedere je mi. Vidim ga. Je živ, Čiću. Evo. Mrtav. Sam polako, lagano. Sam lagano. Maš pušku. Pome. Ti. Imam dobro kad imam. Nemaš od imam. Šta imaš ti? SKS i UMP. Jel imaš neki onaj Uzi ili tako nešto? Hoćeš. Čaj da naći, imam da li malo. Ono što ide 9 mm u njega. A imam UMP, ide 9 mm. Sad ti to dođe. Dođeš pa vidiš. Čekaj. Gde si ti jebot konj? Evo idem, ajde. Ajde laži. Gdje idemo ovo? Jebem ti. Aj se ranje ovaj 8 puta skop, brate, ne može da ga staviš. Daj, men treba mi, daj. Evo, našao sam na što može da se stavi. Šta imaš? Jel imaš to? Pa to ima. Možeš da mi radniš? Ajde. Uzimaj. Just a moment. Pa već 2 kila dok se vi tamo. Ja jedan. Miša od meni. Ja vola nije da. Vola ne brine. To ja, nije. Ne. Tihar. Jesi bio gore? Gdje? Pa ovdje gore. Gdje je gore? Vidiš gdje sam ja. Zajebaš ti našu. Tu. Jok.
Pa šta ima Nemanja stari lafe? Koješ pičku? Nema ništa. Radi se kuća po sve, tako. Je vredno, a? Jašta. Gde si još u vodovodu, a? Ja vozim mašinu, uživam, šta ćeš? Šta voziš? Kad mislim, vozim bager, uživam. Bager, a? A? Kako ide? Idu dobro. Kolika plata? Ja imam 40. Trenutno. I bageraš, a? Hoće mi nema da ode? Radim. Aj. Ajde. Ajde, ajde. Sića, ti si? Ure. Ja, ja te lučujem. Pucaš u mene, nebutko. Je mali. Jo, evo ga, pade ovaj drop. To je ovaj pozor. Prcao mater svoj. Sad će, imaš onu bombu, ali vatra daj. Na garoknu. Krmač, što će? Šta je bacio? Skaj, tebi. Da nema neko red dot viška. Čega? Red dot. Beleže šta ti to? Ma ne zna šta je, maj... Koji djavo igraš ovo kad ne zna šta je red dot? Pa kakav red dot druže, ja igram ovo dubijama, a ne da se menjamo. Ja došao ovdje na pijacu. Evo imaš ovdje kalaš ako ćeš. Ne trebam kalaš, šta ti? Našao... Dijama. Ajmo gore, tamo kod one crkve. Di nam je auto? Gdje je auto? Izu. Idem ja po njega, ajde. Idi i tjera vanko crkve. Evo na. I got supplies. Ostavi supresor. Jesu uz auto? Ajde, ajde. Ček ovog možda će vam teći. Let's go, let's go. Jer što sam naučio engleski fin, ej. Ti znaš da sam položio kurs engleski, pa te. Čuo sam. A? Nisam znao do sad, kad si rekao. Znači, brate... Iš malo u akem, wow. Još kinijeski, to je to. Znao ruski, sad je engleski položio kurs, brate. It malo u akem, watch there, watch. Ovaj me ne razume, brate, ništa, ja, dobro, što ja vam čekuju.
Sića, jesi ti iskapirao? Sve. Ja, pa sam ga uhvatio. Uvrlio sam. Vi pitajte šta vam zanima. Neka hvar. To. Ovdje je prava pozicija, druže, ovdje smo na sredini i sad mi njih zveke ćemo pasi. Imamo na lika na 170 puta. Pa vidim ja da ga ima AD lik, jesi možda vidite tel lik. Tak. Awesome. Evo vidim ga ja. Ubio sam ja onog lika na 170. Moje pucaljke. I got supplies. Čekaj. Jel vidi ovog Leona što igra i... Nemam niko municije za moju pušku. Koju? E, doj da viš koja je, ja ne znam. Da, 9 ne, dobro. Ne treba mi 9, brate, treba mi... 5, 5, 6. De. Uff, nema. Prepostavio sam. Ja koristim 5, 6. Šta kaš? Ja koristim Vigo 5-6. Pičku matere. I got supplies! Šta je ovo? Jedan ti više supra ostavlja. Ne treba. Uzmi ovo, treba će ti pomoći. Di? Evo ti ovdje. Šta nije? Šta je to? Da, snajper uzmi, nosi, treba će. Nije ovo snajper, ovo je prikušivač, jeba to. Pa da, snajper. Pa nemam ja snajper. Jop, sad ti je to što nosiš. Ovo je, brate, puška samo što sam ja našao 8 puta skup. To je poluautomat. Joj, nema nja. Ali malo puta sam to. Jes pucao iz ovoga? Jesa. Gdje, u PUBG-u? U PUBG-u, 556 metke koristi. Pa zato što sam ja malo pretražio, jebem te u dupe. Nije, nego sam stavio koja puta. Se ludak jebao sve me. Kako se onaj popio ovdje mater mu jebe. Ne, nije ovo sve. Ovo ti ovo sve prijeti još po dama. Gdje? I got supplies. Evo ovdje smo beleži. Znači da dođu. Dobat. Šta ćemo da ih jebem? E, imaš ovdje 200 dvojka. Ema. Pan ti je level 2. Ja već imam level 2. Daj si ići. Siđe, idu zbog. Ne, treba imam i ja. Ja mislim da treba... Enemies ahead! Sada zvijete, sada... Šta kaš? Za glavu je tamo, ajde.
Čekajte, mi nemoj. Ajmo oko moj. Tiče. Hoćemo gore na planinu. Gore je drop. Opate. Ja volim ovaj planin tu gdje sine je putne se gore onda im sve kećem ko... ko zeče. Jeste ako se neko ne pukne pri tebe. Takaš? Jeste ako se neko ne popne pre tebe. Pa kaki druže? Samo puškuj. Di puca od samo je. Gdje ima? Ubio. Sam polak, sam polak. Sad ću mi ovo gore se pokrenu, pa imam što ima. Siki, aj vam. Enemies ahead. Dietro. Pa dvojice, mogu malo da branite nas dok izađe. Pa di ste, ja vam kažem, vičem, siću aj vam. Pevamo veselo. Crvemo i belo. Maracana sever. O, meni treba 556. Šta kaš? Ajme 556. Evo majko, nema jednog da najde. A nema ih puno još, ostalo 19. Manjina. 15 njih ostalo. Pa 15, pa to od nas 19. On se jeben. Maracana sever. Evo ga 6 puta sam našao. I restart forever. Gde je 6 puta? Šta gaš? 10 puta trebali. Evo ti kod mene. Tiče, imaš ti kakav liš?
Ja, imam kakav. A kurac. Niša. Optiku je li imaš kakvu? Daj šest puta. Eno gore. Bacio sam ti gore lutečku. Tiče, imaš ti kakav niš? Imam. Koliki? 4 puta. A? 4 puta. Gdje ga tu? Gdje je mali, mali puca? Koga? Evo ga na 335. Sad ću jo. Dođi vam si ću. Čekaj, nađu vam niće, idu u pitu. Nemoj se odvajati mnogo si ću, di begaš kukurac. To me tu si, di begaš. Ima to neko tuče po tebi. Jo, ajde to razbor. Zvijedu... Evo, nosim ti 556 gore, ajde. Ček, ček. Mogu da se popnem gore. Pa brate, idu pravo pa levo. Kome to je 556? Okay. Viš gdje sam jas ičao? Vidim. Roka neću. Evo materu tu nime roka. Ajmo gore vam. E, sad smo na pravoj poziciji. Vraćamo se. Gdje se posakrivali seme? Čekaš? Posakrivali se? Sad će se kruz kupiti tamo na nas. Na
pravom smo mjestu. Još dvojice, još dvojice treba dobiti. Pa da. Hoćeš igrati još jednu partiju? O, evo ga. A? Jerko. Gdje? Jedan. Gdje si ga vidio jebot koji? A, 125. Sad će krug da se skuplja. Sad će oni da dođu. Evo kako? Gdje? Bravo.